Nikakav problem, braćo. Marko, hvala na 10 kuna, ćeš li snimati live sa Mihajlom ili Gedžom? Razmišljao sam, ljudi, mislim, imao sam jednu jako nenormalnu ideju, znači nenormalnu, ali to nisam nigde teo da kažem. Ali ajde, sad kad si mi donirao i kad si napisao to reću. Razmišljao sam live da napravim, da zovem Gedžu i Mihajla. Gedžo, ja i Mihajlo u sobi. Znači ovdje je Mihajlo, ovdje je Gedžo. Brate, zamisli to. Znači, to mi je bilo ludilo. To sam baš nešto bez veze razmišljao. Mislim, taman bi se njih dvojicu upoznali. Mihajlo je malo dalje iz Pirota, treba mu vremena da dođe i to, ali to sam baš nekako razmišljao. I naravno, evo, iskreno sad ću iskreno nešto reći. Što se tiče donacija, dijelimo, brate, svako svoj procenat neki imamo. U fazonu si mi 90% i Mihajlo i Gedža 5%. Ne, znaš da oni budu srećni, razumeš, da Gedža uzme svoj procenat donacija i Mihajlo. Da ne bude kasnije, Mihajlo me proziva tamo, nisi mi dao pare, razumeš. Znači, lajkte ljudi stream. Božidar Veselinović, tako da to planiram, ali kad dođem sa mora, verovatno kad dođem sa mora planiram da uradim tako neki stream gdje ću zvati Mihajla Madića, starog druga, koji me malo izdao, ali dobro. I, to jest, nije mi on toliko izdao koliko me onaj njegov drug, onaj Mrgut, brate. Taj Mrgut, brate, stvarno ga slomio opasno. Cepa, čačak, Mrgut, mnogo, brate. I zvao bi Gedžu. Ljudi, lajkujte svi stream, ajmo, braćo, idemo na 10.000